Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate političku TV debatu Reč na reč u kojoj svoje stavove aktuelnim političkim pitanjima sučeljavaju stranke na vlasti sa strankama opozicije. Ja sam Zoran Stanojević i moderator sam večerašnje debate. Večeras debatujemo o javnom sektoru, to jest kako da zaposleni u javnom sektoru budu efikasniji i motivisani, ali i ko treba da vodi javna preduzeća. O tome debatuju Aleksandar Šešelj, Srpska radikalna stranka. Dobroveče. Mlađan Malešević, Liga socijaldemokrata Vojvodine. Dobroveče. Nenad Ivanišević, Socijaldemokratska partija Srbije. Dobroveče. I Siniša Mali, Srpska napredna stranka. Dobroveče. Debate Reč na reč zajednički organizuju RTS i CESID od 2012. godine. Večeras raspravljamo dva pitanja. Svi učesnici imaju po jedan minut za odgovor. Onda sledi 16 minuta debatnog vremena gde moderator daje reč. Učesnici imaju po minut za repliku. A posle toga svako ima po minut da zaključi na postavljeno pitanje. Govori samo učesnik koji je dobio reč od moderatora. Ostalima su mikrofoni utišani. Učesnici moraju da poštuju vreme i prostor ostalih učesnika i da argumente iznose isključivo usmeno, dakle ne prikazujemo nikakve druge dokaze koje eventualno budu nudili. Prvo pitanje je večeras. Već dosta dugo se govori o potrebi da se u javnu upravu uvedu platni razredi. Sada se pominje 2025. godina kao rok kada bi to moglo da zaživi. Da li podržavate tu ideju? Smatrate li da je to dobar korak u reformi javne uprave, gospodine Šešelj prvi? Mi srpski radikali smatramo da je neophodno uvesti platne razrede u Srbiji i smatramo da je u posljednje dve decenije svaki režim, odnosno svaka vlast, obećavala da su oni baš ti koji će uvesti platne razrede, a u stvari se dešavalo kada se vlast promeni, da je svaka vlast stavljala javni sektor u funkciju svoje stranke i svoje partije i da je to ostalo mrtvo slovo na papiru. Mi smatramo da je to neophodno iz mnogo razloga, pre svega iz poboljšanja regionalnog razvoja cele Srbije. Dakle, da onaj koji radi isti posao ima istu platu ili približno istu platu i u Beogradu i u nekom mnogo manjem mestu u Srbiji. Takođe, zakon se promenio 2018. godine i iz nekih razloga koje su neobjašnjivi se i dalje ne primenjuje. I posljednje što smo čuli jeste da se odlaže do 2025. godine zbog korone. Dakle, nama je hitno da rešimo probleme u javnom sektoru i haos u javnom sektoru, a platni razredi su samo jedno od rešenja. Gospodine Ivanišiću. U svakom slučaju mislim da platni razredi jesu jedno od dobrih rešenja. Naravno, kad govorimo o državnoj upravi, moramo pre svega da vodimo računa da je to preko 400.000 ljudi. Ne treba lomiti preko kolena. Potpuno podržavamo analize koje sprovodi vlada Republike Srbije. Jasno nam je da pre svega softverska rešenja koje su trenutno u funkciji upravo dovođenja do platnih razreda imaju taj cilj. I moram da kažem, kad govorimo o državnoj upravi, meni kad neko spominje državnu upravu, kao da slušam film Bolji život. Dakle, bio sam deo državne uprave u republičkoj vladi, sad sam deo i efikasne državne uprave u pokrajinskoj vladi. Dakle, to su vlade koje, kad govorimo o pokrajinskoj administraciji, zajedno sa republičkom administracijom vodi Fruškogorski koridor, gradi brzu prugu, gradi... Nije to spora administracija, to prosto hoću da kažem i u samoj najavi, jer smo došli da kako ćemo biti efikasni. Ja sam s ponosom bio član vlade Republike Srbije, a sad pokrajinske vlade i ne mogu nikako da se pomirim da sam bio član sporih administracija. Naprotiv, to su vrlo brze i vrlo aktivne administracije. Gospodine Malešiću. Mi nismo protiv platnih razreda, ali generalno mislim da mi nismo još spremni za to i da nemamo odgovarajući model za primjenu. Liga socijaldemokrata Vojvodine duboko veruje da je efikasan javni sektor ogledalo svake države i njenog društva. Mi od svog osnivanja pokušavamo da utičemo na to kroz institucije i u okviru zakona, jel? Kako bi drugačije. I zato smo mi sebi kao cilj i obavezu prema građanima Vojvodine nametnuli to da moramo da vratimo Vojvodinu u Skupštinu Srbije. Znači, moramo prave predstavnike Vojvodine da vratimo u Republički parlament da bi mogli na ovakve stvari, između ostalog, da utičemo donošenjem i primjenom zakona. Zašto vam ovo govorim? Sadašnji saziv Skupštine na svojih 14 sednica održanih je imao oko 10.000 izlaganja i oko 1.000 sati. U svemu tome Vojvodina je spomenuta 20 puta. 0,2%. 30% teritorije zemlje, 30% stanovništva u toj zemlji, 40% društvenog bruto proizvoda donosimo i spomenuti smo 0,2%. To je za nas neprihvatljivo. Mi hoćemo unutra ljude koji će da se bave time, između ostalog i ovim, da utiču na donošenje i primjenu zakona i ostalih veoma bitnih stvari. Hvala, gospodine Mali. Platni razredi su samo deo jedne šire reforme javne uprave. I Srpska napredna stranka
od 2014. zajedno sa predsjednikom Vučićem na čelu je započela široke, teške reforme u svim oblastima društva i svaki građanin Srbije danas može da vidi efekte i rezultate reforme javne uprave. Daću vam samo nekoliko primjera. Trenutno se mladi od 16 do 29 godina prijavljuju za pomoć države od 100 evra. Preko portala Uprave za Trezor, jednostavno, brzo, to je primjer rada javne uprave. Kada smo se svi prijavljivali za vakcinaciju, također smo to uradili brzo, efikasno, preko portala e-uprave. Danas kada svako popunjava poreske prijave, popunjava ih također online. Dakle, Srbija se u posljednjih par godina u mnogome promenila. Modernizovali smo našu javnu upravu, u mnogo uložili u digitalizaciju, u unapređenje njegovog rada i ti rezultati se danas vide. Ne može se uporediti ovo danas sa onim što je pre par godina, a platni razredi o kojima ćemo razgovarati su samo deo te za sada uspešno sprovedene reforme. Hvala. Idemo sad na debatni deo. Dakle, da li su platni razredi ključ te promene ka efikasnijoj, da ne kažem da nije efikasna, ali efikasnijoj i modernijoj javno upravi? Gospodine Šešelj, prvi ste se javili. Pa prvo, platni razredi bi obezbedili veću efikasnost svakako, ali bi obezbedili i sigurnost, veću sigurnost nego što je to sada slučaj, i zaustavili bi u nekoj meri i iseljavanje iz manjih mesta u Srbiji u velike centre kao što su Beograd ili Novi Sad. Ali ono što su također veliki problemi u našem javnom sektoru jeste što postoji veliki broj ljudi koji su zaposleni na određeno vreme. Oni nikakvu apsolutnu sigurnost nemaju, moraju da strepe od odluka šefova ili nekih drugih organa, a ne znaju da li će raditi za 3 meseca ili za 6 meseci. I ti ljudi često u javnom sektoru, u lokalnim samoupravama ili javnim preduzećima, moraju da rade i neke poslove koji su van njihovih, dakle, zadataka koji su radni i moraju čak i da učestvuju u nekim partijskim organizacijama ili partijskim delatnostima koje nemaju veze ni sa lokalnom samoupravom ni sa javnim preduzećima. To je također jedan veliki problem o kojem se malo govori i koji se ne rešava. Nisu samo platni razredi rešenje za reformu poreske uprave. Dakle, to mora svima da bude jasno. Jeste jasno. Dakle, to je deo celokupne jedne i sveobuhvatne reforme javne uprave. Dakle, kada govorite o javnoj upravi, u ovom trenutku svetu pa i u Srbiji, digitalizacija, modernizacija, online, dakle što manje direktnih kontakata, to je ono čime i mi težimo. S druge strane, da biste po meni imali jaku i efikasnu javnu upravu, mora da imate i zadovoljne zaposlene. Pogledajte recimo kolike su plate danas u Srbiji, a kolike su bile pre samo 10 godina. Prosečna plata u Srbiji bila je 329 evra 2012. godine. Danas, evo sada u decembru, imat ćemo preko 600 evra. Dakle, korak po korak krenuli smo od zemlje koja je bila na ivici bankrota 2014. godine. Danas smo zemlja koja ima najvišu stopu rasta u Evropi. Deo te zasluge ide i javnom sektoru i da zahvalim svima koji rade u javnom sektoru, koji su i ove dve poslednje godine pandemije COVID-19 izneli na svojim plećima. Tu govorim o zdravstvu, o prosveti i zato nam i plate u tom sektoru rastu, zato nikada više i ne ulažemo u prosvetu, ulažemo u zdravstvo, a platne razrede, pošto malo koji razumeju u Srbiji šta platni razredi znače, naravno dolaze i mi ćemo ih sprovesti do 2025. godine. Ivanišević, Malešević. Pa, pretpostavljam da smo svi pročitali strategiju reforme državne uprave koja jasno definiše koji su to sve koraci. Dakle, kao što je rekao gospodin Mali, platni razredi jesu jedan od koraka. Ali ja opet moram da istaknem apsolutnu efikasnost državne uprave. Prvo, ljudi u državnoj upravi je malo. Manje nego u zemljama, recimo, koje kvalifikujemo kao nove članice Evropske unije. Smanjen je znatno broj. I ja, ako pričam o državnoj upravi, treba da pričamo kako da privučemo kvalitetne ljude da dođu da rade u državnoj upravi. Na nekima to jeste veliki izazov. Ja sam imao sreću da pre nekoliko dana upoznam jednu mladu devojku na svetskoj izložbi u Dubaju koja se iz Italije vratila i zaposlila u vladi Republike Srbije, a s druge strane imamo i tu situaciju da je rad u vladi Republike Srbije ili pokrajinskoj vladi odlična referenca za dalje zapošljavanje. Tako da, kad govorimo o platnim razredima, naravno kao delu reforme državne uprave koji će doneti rezultate kakve će doneti, ja zato mislim da to treba dobro izanalizirati, ali mislim da kad govorimo o državnoj upravi, moramo da vodimo računa o tim ljudima koji stvarno nose ovu državu, pre svega zdravstveni radnici, prosvetni radnici. Ja ću tu spomenuti jednu stvar i izvinjam se zbog vremena, ali zaboravili smo kako smo brzo uspeli da organizujemo online nastavu kad je počela epidemija. Znači, najbrže u regionu,
najkvalitetnije deca nisu gubile ni jedan dan škole, a to je upravo ta uprava o kojoj mi pričamo. Malešević. Kada vratimo Vojvodinu u Skupštinu u aprilu mesecu, istrajavat ćemo na određenim pitanjima. Pored elementarnih stvari s kojima mi imamo problem, koji nas muče, pravo na pijaću vodu u Banatu, u Vojvodini, strašne stvari koje se dešavaju na Fruškoj gori, između ostalog, platne razrede vidimo malo drugačije. Znači, smatramo da platne razrede treba primeniti u svim, u celom javnom sektoru, tamo gde neko uzima novac iz budžeta ili dobija novac iz budžeta ili koristi tuđi novac. Njemu primeniti platne razrede. A onaj ko ima svoje prihode i stvara taj novac svojim radom, on jednostavno nije za platne razrede. Sad ću vam objasniti zašto. Znači, ako gledamo javni sektor, on je bazično se deli na javnu upravu i na javna preduzeća. Ona treba da budu efikasnija, to je nesporno. Šta je ključ tog uspeha? Najkraće rečeno, ljudi. Ne po modernom rečeno ljudski resursi, nego ljudi. A ako uzmete ljude, znači dolazite do njihove kompetentnosti i njihovog ličnog integriteta. Znači, znamo šta je jedno, šta je drugo. Ovo prvo se stiče radom, učenjem, da bi se nešto uradilo i izmerili ti rezultati. A ovo drugo, njegova posvećenost. Ako izostanemo prvo ili drugo ili oboje, mi jednostavno imamo partijske poslušnike, što ne želimo, jel? Šešić pa mali. Pa pre svega, jedan od velikih problema jeste i visina plate i visina minimalne plate u Srbiji. Ja ne mogu da kažem da danas plata nije veća nego što je to bila pre 10 ili više godina, ali to ne znači da je danas dobro ako je bolje od onoga što je bilo, a što je neko vreme koje je po zlu zapamćeno. Dakle, mi danas imamo problem da minimalna potrošačka korpa je mnogo niža od minimalne plate u Srbiji. Minimalna plata je 35.000 dinara, a minimalna potrošačka korpa u decembru 2021. godine iznosila je 40.600 dinara. Dakle, naša minimalna plata mora da prati minimalnu potrošačku korpu, a to bi postigli u javnom sektoru pre svega racionalizacijom državne uprave, ukidanjem velikog broja agencija, što je bilo jedno od predizbornih obećanja Srpske napredne stranke iz 2012. godine, ali posle se od toga odustalo. Oni su obećavali nekakvu kancelariju za brze odgovore i tako dalje, ali do toga svega nije došlo zato što je ono što se posmatra iz ugla vladajuće stranke u Srbiji i svake vlasti, jeste da se te agencije koje ne služe ničemu, pošto već ministarstva obavljaju veliki deo tih posla, da ne pričam o agencijama za nuklearnu bezbednost i kakvih još postoje, pomorske plovidbe i tako dalje. Dakle, posmatra se kao partijski plen i od toga treba odustati. Na taj način će se doći do više sredstava da se povećaju plate i minimalne plate u javnom sektoru, a privatni sektor bi pratio to zbog toga što veliki iznosi subvencija se daju svake godine iz budžeta Srbije privatnim investitorima, čak i onima koji su već dugo u Srbiji. Hvala, Mali. Moram samo da ispravim svog prethodnog sagovornika. Dakle, ukidanje agencija nema nikakve veze sa minimalnim zaradama. Dakle, niti postoje razlike između minimalnih zarada kod javnih i kod privatnih preduzeća. Dakle, minimalna zarada, da građani Srbije znaju, 2011. godine bila je 15.700 dinara. Danas je 35.000 dinara, dakle 300 evra. Iz godine u godinu mi minimalnu zaradu povećavamo. Da li smo zadovoljni sa time? Naravno da nismo, ali već sada pokrivenost potrošačke korpe minimalne je skoro 90%. 2011. nije bila ni na pola. Dakle, samo ukidanje agencije ili bilo kakve ostale stvari ne utiču na povećanje minimalne zarade. Naša politika je bila da iz godine u godinu povećavamo životni standard građana Srbije kroz povećanje minimalne zarade, kroz povećanje penzija, kroz povećanje plata u javnom sektoru, kroz to da ljudi imaju novca za pristojan život. Daću vam samo još jedan podatak. Stopa nezaposlenosti 2012. 25,9%. Svaki četvrti u Srbiji nije imao posla. Danas, u trećem kvartalu prošle godine, 10,4, uprkos pandemiji COVID-19, uprkos najvećoj i najtežoj ekonomskoj krizi. Dakle, to su stvari, ukupna napredak ekonomije koji određuje visinu minimalne zarade i koji određuje visinu plata. Kratko, Šešić. Pre svega, ja mislim i o agencijama sam govorio kao izvoru novca kojim bi se povećala minimalna plata ukidanjem tih nepotrebnih agencija. Dakle, to je višak novca u budžetu. A privatni sektor, naravno da je minimalna plata ista i za privatnika i za javni sektor, međutim, privatni sektor bi morao da to prati zato što država Srbija, nažalost, privatnicima isplaćuje strancima više desetina hiljada evra po radnom mestu koji posluju ovde, a domaći privrednici, privatnici nemaju na to pravo. Samo kratko, dakle, ne isplaćuje se iz budžeta minimalna zarada. Dakle, to mi je veoma važno da naglasim. Dakle, minimalnu zaradu isplaćuju poslodavci i u privatnom
i u državnom sektoru. Određuje, a ukoliko se usaglase sindikati i poslodavci, određuje Vlada Republike Srbije. Tako da uštede na tom nivou agencijskim nemaju nikakav uticaj na visinu minimalne zarade. Ima još načina. Malešević, pa... Da, ono što sam na početku rekao oko platnih razreda i oko ovih stvari, znači mi tu imamo velikih problema u javnim preduzećima, u javnom sektoru, u javnoj upravi, bez stranih investicija i stranih kompanija. Znači, mi imamo situaciju, evo tu je gospodin ministar, može to da potvrdi, verovatno svuda, imamo situaciju da imamo i viška i manjka u svakoj gotovo ustanovi. Znači, imamo viška ljudi koji nam ne trebaju, imamo obično manjka ljudi u nekim proizvodnim delatnostima i na terenu koji se bave osnovnom delatnošću. I da li je tu rešenje prekvalifikacije ili bilo šta da bi se to rešilo, to je nešto što mora pre platnih razreda se reši. Druga stvar, ako imamo majstore u tim firmama, koji imaju 40, 50, 60 hiljada dinara platu. Svaki privatnik mu dao duplo da dođe kod njega. Mi ne možemo da ga platimo više. A imamo ljude u administraciji koje plaćamo, ne znam, 80 ili 100 hiljada dinara. I šta sad to znači? Da mi plaćamo 100 hiljada dinara neko ko nam ne treba i ko verovatno ne može nigde da se zaposli, a ne možemo da platimo onog ko nam treba i koga hoće da nam ukradu. Ivan Nišić. Pa, dve su važne činjenice od kojih prosto ne možemo pobeći, a to je da u Srbiji ima malo ljudi u državnoj upravi. I to kroz racionalizaciju zabranu zapošljavanja pokazuje Zavod za statistiku. I to je nešto o čemu treba voditi računa, jer sve što treba Srbija da postiže na ovom putu koji jeste odličan, prosto je neophodno da ima jaču državnu upravu i to je nešto o čemu treba voditi računa da ti ljudi kvalitetni dođu u državnu upravu, jer ja moram da kažem, ja sam ponosan otac dve ćerke koje trebaju da studiraju i nijedna ne planira da radi u državnoj upravi, jer sada smo došli u situaciju da recimo u Novom Sadu, dakle ja dolazim ili Subotici, postoje ozbiljne kompanije, strane i domaće, koje su vrlo primamljive i u koji mladi ljudi žele da dođu. Imali smo program za zapošljavanje najboljih studenata, pokrajinska vlada je to imala u organima pokrajinske vlade. Od 30 najboljih studenata, 20 se već zaposlilo u privatnom sektoru. Dakle, mi moramo razmišljati kako da budemo konkurentni u državnoj upravi. Da li su to platni razredi, pokazat će analiza, ali mi pre svega moramo izaći da budemo konkurentni. I još jedna važna stvar koju moram da kažem jeste, a to je da država, kad kažem država, mislim i Ministarstvo privrede i pokrajinski sekretarijat za privredu, daje subvencije, odnosno novac i privatnim investitorima, odnosno privatnim firmama, da bi mogle da unaprede svoje poslovanje i to je nešto što je činjenica. Ali... Dakle, sami vidite iz ove diskusije koliko ta tema platnih razreda nije jednostavna. Dakle, imate veliki broj različitih ideja i mogućnosti. Ono što je meni važno, zašto i radimo to na način na koji radimo. Dakle, nisu to samo brojke. Neko je malo pre rekao 400.000 zaposlenih i tako dalje, ali to su ljudi imenom i prezimenom. Dakle, to su njihova radna mesta, to su njihovi životi. Dakle, ne želimo da nešto prebijemo i da preko noći neke stvari menjamo. Da znaju građani Srbije, u ovom trenutku sprovodi se veliki projekat koji se zove Iskra zajedno sa Međunarodnim monetarnim fondom gde pravimo jedinstvenu bazu svih zaposlenih u javnoj upravi sa tačnim primanjima u dinar. Dakle, to je kraj 2023. godine. Vi ste pomenuli zašto 2025. U dogovoru sa Međunarodnim monetarnim fondom. Onda je mnogo lakše kad imate jasni pregled da to isprovedete u delo. Dakle, reforma koja se odnosi na uvođenje platnih razreda je samo poslednji korak, završetak sveobuhvatne reforme javne uprave, a malo pre sam kroz primere vam i pokazao šta smo sve po tom pogledu uradili. Šeši. Ja mislim da je za svaku suverenu zemlju pogubno da ima bilo kakve aranžmane, da li su oni savjetodavni ili druge prirode sa Međunarodnim monetarnim fondom, pošto se na taj način jednostavno monetarni i ekonomski suverenitet prebacuje na jednu međunarodnu organizaciju koja naravno ima svoje interese ovde, a to je da se Srbija što brže zadužuje u zapadnim velikim bankama. Dakle, to je njihov interes ovde i ne vidimo da je Međunarodni monetarni fond bilo kome od zemalja koje mogu da liče na Srbiju po broju stanovnika i po veličini teritorije pomogao. Dakle, nama treba pre svega rehabilitacija nacionalne privrede, da mi izjednačimo domaće poslodavce, domaće privrednike sa onim stranim koji imaju prava na veliku državnu pomoć, subvencije po radnom mestu 10-15, negde smo videli da čak i više od 100.000 evra, kao što je slučaj sa Continentalom koji ima svoj pogon u Novom Sadu. Dakle, ja ne mislim da ljudi ne treba da rade u Continentalu i verujem da su tamo velike plate, ali nije normalno da se toliko plaća, jer onda dolazimo u situaciju da budemo od svih tih velikih kompanija, poslodavaca ucenjeni ako Srbija neće da nastavi te programe subvencija kao što
Fiat ucenjuje Srbiju, dakle oni mogu da prete da će da napuste Srbiju i da ostave sve te ljude na ulici, pošto svakako su vrlo malo u Srbiju uložili. Mali. To jednostavno nije istina. Dakle, subvencije su iste i da za ono što gospodin Šešelj kaže i domaće i strana pravna lica. Pa ko je dobio 100.000 evra domaće? Za mene su sve to domaća pravna lica. Dakle, to su fabrike u Srbiji koje zapošljavaju građane Srbije. Dakle, nije slučajno da smo 2012. malo pre sam rekao imali svakog četvrtog u Srbiji koji nije imao posao, a sada imate problem u pojedinim lokalnim samoupravama da nađete radnike za neki posao i za neki rad. Pri tome je prosečna plata skočila sa 300 i nešto evra na preko 600 evra. Dakle, Međunarodni monetarni fond, nama ne trebaju pare od njih, dakle, da to bude jasno svima. Dakle, koristimo njih kao za savjetodavne usluge kako bi upravo sproveli reformu do kraja. I kad god mi neko nešto kaže oko toga, a pogledajte semafor, nikada veće investicije. U Srbiji se gradi trenutno 10 autoputeva, 10 brzih saobraćajnica. Gradi smo tolike bolnice, tolike škole. Održali smo stabilnost naših javnih finansija. Dakle, udeo javnog duga u BDP-u 51,4%. Posle 8,7 milijardi evra koje smo dali da bi umanjili negativne posljedice COVID-19. Dakle, semafor koji se zove ekonomski rezultati Republike Srbije apsolutno pokazuje da u ovom trenutku smo lider ne samo u regionu, nego i dominantni u Evropi. Malešević. Da, pa mi ovdje pričamo o platnim razredima, ali generalno o efikasnosti javnog sektora, jel? Javne uprave i javnih preduzeća. Meni je drago što je ovdje kolega iz pokrajinske administracije za koju mi generalno nemamo neku lepu reč. Znači, prosto smatramo da nisu efikasni, da mogu mnogo da se menjaju, da budu mnogo bolji i da više vode računa o teritoriji koju su dobili na upravljanje. Evo kolega je konkretno pokrajinski ministar za turizam. Privredu. Tako? Privredu, da. I turizam. A budžet za turizam za Vojvodinu je malo više od 800 miliona dinara, je li tako? Budžetska rezerva pokrajinske vlade je 1,2 milijarde. Mislim da to dovoljno govori o odnosu pokrajinskih vlasti ka pokrajini Vojvodini. I to je ono, između ostalog, na što ćemo da istrajavamo kada se vratimo u Skupštinu Srbije. Ivanišić. Podaci nisu tačni, ali da ne ulazimo u raspravu, po posljednjem usvojenom budžetu, budžetska rezerva je znatno manja, kolega. Tako da, ali nema veze. Mislim, znatno manja, nekoliko puta manja od tog što ste rekli u svakom slučaju. Naravno, na kraju krajeva, efikasnost, ako govorimo o pokrajinskoj administraciji, u sinergiji sa republičkom administracijom, pokazuje da evo, uskoro počinjemo da gradimo i taj osmeh Vojvodine, dakle, praktički brzu saobraćajnicu od Sombora do Kikinde, kreće autoput Novi Sad, odnosno Zrenjaninski put, dakle, ono što je važno zbog velike strane investicije. Opet kažem, možemo da merimo da li može brže, može sigurno, ali mislim kad govorimo o efikasnosti administracije, ja sam imao tu čast da sam bio na otvaranju velike fabrike u Pančevu zajedno i sa predsjednikom Republike i u razgovoru sa stranim investitorima u Vojvodini. Mi prosto ponekad budemo oduševljeni, a opet veoma često samo previše kritični, jer oni kažu ljudi super ste, evo u Pančevu smo dobili svu podršku, dobili smo podršku od Ministarstva privrede, razgovarali smo s Ministarstvom financija, sa pokrajinskom administracijom završene su sva planska dokumenta. Dakle, hajde da budemo mi malo realni u toj celoj situaciji. Da, otišli smo malo daleko od teme, gospodin Mali, samo da zaključimo debatu. Da se nadovežem kada je Vojvodinu u pitanju. Dakle, pogledajte broj fabrika otvorenih. Da li je Pančevo, da li je Novi Sad u pitanju. Dakle, radi se Fruškogorski koridor. Dakle, Novi Sad, Ruma, Šabac, pa dole ka Loznici. Kreće autoput Beograd, Zrenjanin, Novi Sad. Radi se od Bačkog Brega, ta saobraćajnica preko severa Vojvodine. Dakle, ajmo samo da budemo realni. Nikada se više nije ulagalo u celoj Srbiji. Nikada veće plate nisu bile nego danas. Nikada veće penzije nisu bile nego danas. I naše obećanje je, samo da podsjetim građane Srbije, Srbija 2025, dakle prosečna plata 900 evra do kraja 2025. godine, prosečna penzija preko 400 evra, a nikada više još 14 milijardi evra u kapitalne investicije. Dakle, Srbija je zemlja koja sada već je umrežena autoputevima i brzim saobraćajnicama, a tek će biti, da ne zaboravim, izvinjam se, videli ste i brzi voz. Dakle, Beograd, Novi Sad, Budimpešta, 200 km na sat pruga. A kada je to bilo? Samo i da se vratimo na temu. Tema su bili javna uprava, platni razredi i najbolji zaposleni. Imate po minut da zaključite na tu temu. Pa ja moram prvo da kažem da je Continental nemačka firma, da je Fiat italijanska firma, kao što je Geox italijanska firma i da su to strane kompanije koje su dobili velike iznose subvencija
od vlade Republike Srbije, 10-15, nekada smo videli više od 100.000 evra po radnom mestu, na sve to naši domaći privrednici nemaju pravo. Šta bi se desilo kad bi samo 5.000 evra dali domaćim privrednicima? Dakle, iskorenili bi prvo sivu ekonomiju, oni bi uspeli da prošire svoje poslovanje u Srbiji i novac bi ostajao ovde, a ne kao stranci kojima jedna od najsiromašnijih zemalja finansira poslovanje nekih od najbogatijih svetskih kompanija. To prosto nije normalno i nije održivo. Dakle, nama treba briga za nacionalnu privredu, za domaće privatnike kojima je Srbija na srcu, da o njima vodimo pre računa nego o strancima koji mogu uvek, kao što su iz Geoksa, otišli kada su sve isisali, kada su izneli ekstra profit iz Srbije, a radnike ostavili na ulici, pa vlada Srbije mora da im traži mesta za 1200 ljudi koji je radilo u Vranju. Hvala. Dakle, to je posledica takve ekonomske politike. Hvala, gospodine Venišić, ako možemo se zadržimo na javnom sektoru bez obzira. Naravno, ja pre svega hoću da se zahvalim javnom sektoru. I mislim da bilo kakva kritika upućena ljudima koji su izneli i iznose još uvek pandemiju, pandemija nije završena. I evo, ako mogu da kažem nešto, nema možda direktne veze. Ja pozivam građane da se vakcinišu, jer time olakšavaju i ovim medicinskim radnicima koje smo spominjali veliki posao. Ja sam radio godinama u socijalnoj zaštiti. Ko nije radio u ustanovi socijalne zaštite, ne zna šta je to težak posao. U ustanovama za decu, u ustanovama za stare. Tamo ljudi rade težak posao. U zdravstvenom sektoru, u prosveti. Sve je to javni sektor. Kad govorimo o javnom sektoru, prosto negde stiče se utisak kod ljudi kao da je to, ne znam, najstrašnije moguće, najneaktivniji ljudi, neradnici, neobrazovani. Ljudi, to nije tačno. To je ponos Srbije. Ja sam ponosan zato što radim u javnom sektoru, što radim u pokrajinskoj administraciji. Ponosan sam što dolazim iz socijalne zaštite i zahvaljujem se i prosvetnim radnicima koji su organizovali online nastavu i zdravstvenim radnicima koji se svi setimo kad nam trebaju da zovemo nekoga, da odemo, da vidimo koliko oni teško rade. I naravno, zahvaljujem se radnicima u socijalnoj zaštiti koji brinu o našim najstarijim i našim najmlađim. Ja mislim da se kolega sad upravo složio sa mnom da su nam najvažniji ljudi. Jel? Platni razredi će doći na red jednog dana. Kad dođu, raspravit ćemo o tome. Neće skoro, sigurno, zato što ima još dosta toga da se uradi. Ali ono, nisam čuo ovde ni jedan predlog. Evo, ja ću vam sad reći predlog za čega se mi zalažemo i zalagaćemo se kada se vratimo u Skupštinu Srbije. Znači, pričao sam o ljudima, o nečemu što je najvažnije za efikasnost javnog sektora. Ljudi, ako uzmete njihovu kompetentnost i lični integritet, da li ih imaju ti ljudi koji su zaposleni? Kako se zapošljavaju? Ko ih je zaposlio? Ko je proverio to? Ko je to utvrdio? Pa niko. Znači, predlažemo da se za zapošljavanje u javnom sektoru raspiše konkurs. Ako mogu za javne nabavke svi da okače na svoj sajt tender i da ga okače za upravi za javne nabavke svoj tender, zašto ne bi mogli da okače na svoj sajt i tamo i oglas za posao? Pa da im se jave neki ljudi. Da testiraju, da sprovedu, da odaberu najbolje kandidata. A zbog zabrinu zapošljavanju, recimo, to je bio jedan od razloga. Pa dobro, ako je osnovano, postoji saglasnost. Obrate se, ako je osnovano, dobit će. Ako nije, neće. Mislim. Jedno veliko hvala svim zaposlenima u javnoj upravi, dakle onima u zdravstvu i socijali i prosveti tokom ove poslednje dve godine pandemije COVID-19. Mislim da se država na pravi način pokazala i jakom i stabilnom. Da vas podsjetim, jedna od naših prvih mera kada je pandemija počela bila je povećanje plata zaposlenim u zdravstvenom sektoru za 10%. Nakon toga smo povećavali još više i povećavaćemo i više. Srbija nezaustavljivo ide napred. Srbija je lider u Evropi po stopi rasta našeg BDP-a. U našoj zemlji se nikad više nije radilo, nikada više nije ulagalo. Na rekordnom nivou su nam i plate i penzije i mi ćemo sa tom politikom nastaviti i dalje. U srcu te velike reforme nam je i reforma javne uprave i mi ne bismo bili u mogućnosti da 8,7 milijardi evra koje smo dali, uložili u našu privredu i naše građane tokom pandemije COVID-19, ne bismo mogli to da sprovedemo i da uradimo bez da je javni sektor to podržao. I zato još jedno veliko hvala, a sa reformama koje su kontinuirane nastavit ćemo naravno i godinama koje dolaze. Hvala. Idemo na drugo pitanje. Još jedna tema o kojoj se dugo govori je uvođenje profesionalnog menadžmenta pa i poveravanje javnih preduzeća na upravljanje specijalizovanim firmama i ekspertima. Da li biste podržali tu ideju ukoliko bi vaša stranka bila u prilici da određuje ko će upravljati javnim preduzećem, sem toga na koji način bi mogla da se sprovede kontrola stručnosti i kvaliteta upravljanja javnim preduzećem? Gospodine Šešin. Pa prvo, nikada ne bi pristali na to da neke ekspertske firme ili bilo kakvi stranci koji bi se pojavili u Srbiji budu
u rukovodstvo javnih preduzeća, jer je to jedna velika obmana kako su Srbi glupi i nesposobni, pa će doći stranci ovde da nam upravljaju, pošto oni znaju da posluju, a mi ne znamo i tako dalje. Nama treba reforma javnih preduzeća u smislu odgovornosti. Mi danas imamo ljude koji nemaju dovoljnu odgovornost u javnim preduzećima i ljude koji znaju da će im na kraju godine država otpisati dugove prema elektrodistribuciji ili prema Srbijagasu i sl. I oni to unapred znaju na početku godine, a imamo javna preduzeća koja posluju sa gubitkom, što prosto nije normalno. I tu treba da se postavi pitanje rukovodstva ko su ti ljudi koji upravljaju tim javnim preduzećima. Također, ne mislimo mi da partijski funkcioneri u javnim preduzećima znače da oni nisu stručni, ali ne treba da budu partijski po svaku cenu. Dakle, mi treba da postavimo odgovorne ljude koji znaju da obavljaju posao u javnom preduzeću, a ne samo da im bude preporuka to što su članovi vladajuće. Hvala, gospodine Vinišić. U javnim preduzećima jasno definiše i odgovornost nadzornih odbora i uslove za izbor direktora. Dakle, mi, to jeste prvi korak ka profesionalizaciji. Naravno, trebaju ljudi da budu više plaćeni, zato što nose veliku odgovornost. I apsolutno mislim, i zakon to jasno prepoznaje, odgovornost i direktora javnih preduzeća, ali i nadzornih, odnosno u nekim slučajima upravnih odbora. Dakle, treba raditi na profesionalizaciji. Ja ću vas ponovo vratiti na onu temu da mi moramo učiniti ta javna preduzeća, bez obzira što neko sad verovatno gledajući misli da svi hrle da rade u javnim preduzećima, to uopšte nije tako. Ja govorim na primjeru, recimo, Novog Sada, gde vi imate 5 ili više IT firmi gde će svi i Kontinentala, razvojnog centra Kontinentala, gde su plate preko 2000 evra, gde vi nećete sada naći baš tako ljude koji žele ni da dođu u javna preduzeća. Dakle, da u svakom slučaju, i ja uopšte ne mislim da treba biti lažno skroman, onom ko upravlja odgovorno, dobro javnim preduzećem treba to dobro platiti, zato naravno da treba bude odgovoran. Pašić. Da. Pa mi nismo nužno protiv profesionalizacije upravljanja i stranaca. Ali ne verujem da bi možda oni pristali na VD status, jel, da budu vršioci dužnosti. Kao u raznim oblastima, tako i u oblasti imamo neke svoje zakone. Nisu nužno svi zakoni loši. Negde su nam dobri, negde loši. Ali da bi znali tačno kakav je zakon, treba ga primeniti. Na šta mislim? Na VD stanja, vršioce dužnosti. Znači, zakon je lepo propisao koliko to može da traje, koliko može da bude, da se raspiše konkurs, da se na konkursu odabere direktor da ispunjava neke uslove koje je predviđeno tim konkursom. Pa hajde to da uradimo. Pa da onda kažemo da li je to dobro ili nije dobro. Da li zakon da dopunimo ili da menjamo. Mi ne možemo ići u promene i menjati zakon koji nismo ni primenili. Hajde prvo da ga primenimo, pa kad ga primenimo da kažemo da li je dobro ili nije dobro. Računajući sve ove direktore. Znači tu prosto u VD stanju ne morate ništa da ispunjavate. Pa samim tim i nemate odgovornosti, niste ispunili. Ovde na konkursu kad nešto ispunite, možda neko nešto i uradi na kraju. Da? Ja nekako uvek volim da budem precizniji i da govorim u brojkama. Dakle, kada su javne preduzeće u našoj zemlji u pitanju, reforma javnih preduzeća bila je deo većih reformi koje smo pokrenuli još 2014. godine. Rezultat tih reformi je takav da u ovom trenutku ne postoji ni jedno preduzeće koje predstavlja bilo kakav fiskalni rizik po budžet Republike Srbije, što je potvrđeno i od Međunarodnog monetarnog fonda i od Svetske banke. Dakle, to građani treba da znaju. Dva su podatka po meni veoma interesantna. 2012. godine, znate koliko javnih preduzeća uplatilo dobit u budžet? 25. A znate koliko je prošle godine? 84 javnih preduzeća je svoju dobit uplatilo u budžet Republike Srbije. Dakle, tri puta više imate profitabilnijih javnih preduzeća nego što ste ih imali 2012. godine. U doba najveće pandemije COVID-19 prošle godine, 16,8 milijardi dinara, da budem veoma precizan, smo dobili u budžet isplatama dividendi i dobiti iz javnih preduzeća. Dakle, ne kažem da je sve sjajno, mnogo toga treba da se uradi kada je upravljanje javnim preduzećima u pitanju, ali ove brojke dovoljno govore da nam je taj deo privrede stabilan i, kažem, ne predstavlja nikakav fiskalni rizik. Dobro. Ajmo sada u raspravu da vidimo kako onda treba da se upravlja. Da li je dosadašnji način upravljanja dobar, pošto dajete ove brojke, ili je moguće sa profesionalnim menadžmentom podići to na viši nivo? Gospodine Šešelj, prvi ste se javili. Svakako nije dobar, zato što nema odgovornosti za loše rezultate. Dakle, ukoliko neko već na početku fiskalne godine, odnosno na početku svake kalendarske godine, može da računa da će mu dugovi neko drugi platiti, kako on može da posluje pozitivno i kako on može da se trudi da ima dobar rezultat u toj godini.
Nama je problem što se naše javna preduzeća sistematski uništavaju kako bi im se smanjila cena, odnosno borila cena da bi se oni jeftinije prodali. Dakle, to je ono što se dešava i danas na primjeru Elektroprivrede Srbije možete da vidite da Elektroprivreda Srbije angažuje podizvođače, angažuje privatne firme da rade održavanje elektromreže. To je posao koji EPS je u stanju da radi i zašto su radnici EPS-a obučeni. I to prosto nije normalno. I tu treba postaviti pitanje odgovornim ljudima koji takve odluke donose i takve stvari forsiraju, kao što su dakle, ministar, odnosno potpredsjednik vlade Republike Srbije, koji je neko ko lobira za interese stranih kompanija u Srbiji. Dakle, ministar i potpredsjednik vlade je tu na tom mestu da brani interese građana koji su je izabrali, a ne bilo koje strane kompanije. Dakle, apsolutno nije istina da se bilo kome na početku godine prave planovi za opraštanje dugova ili za bilo šta. Dakle, postoji jasno definisana odgovornost za svako javno preduzeće i niko, da ja znam, nije dobio niti oprost dugova, niti bilo šta da ne plati što je trebao da plati. Dakle, nijedno javno preduzeće u ovom trenutku. Također, što je veoma važno, dakle, osim Železnica Srbije, vi nemate ni jedno preduzeće koje dobija subvencije, osim Resavice, izvinjavam se, i Železnica Srbije, koje dobija subvencije od Vlade Republike Srbije. Malo pre sam rekao, dakle, 84 ta preduzeća uplaćuju dobit u budžet Republike Srbije. A kada je tema bila oko privatizacije i smanjenja cena, samo da vas podsjetim na ono što smo mi uradili, ono što je predsjednik Vučić uradio sa Ziđinom, dakle, za RTB Bor i za Železaru Smederevo. Znači, ta dva preduzeća u državnom vlasništvu pre 10 godina su bila zatvorena, nije bilo ni radnika, nije bilo ničega, radna mesta koja su bila u opasnosti, a onda smo pametno i jedva, i zbog toga što je predsjednik to uradio, uspeli da dovedemo kineske investitore koji su spasli radna mesta i umnogome doprineli daljem razvoju i Bora, tog dela Srbije i Smedereva. Dakle, da ne generalizujemo neke stvari, jednostavno svako javno preduzeće je drugačije. Neko ima problema, probleme rešavamo. Tamo gde je preduzeće dobro, treba da nastavi da radi i treba da ulaže u sebe. Hvala, Ivanišević Pošešin. Pa prvo Srbija gasu kao jednom najvećih. Prvo Ivanišević, pa ću vam. Prvo Ivanišević, pa vi. Izvinjam se ja. Pa čisto jedna opaska da je za VD stanje potrebno da čovjek ispuni iste uslove kakve ispunjava i direktor. Dakle, to je jako važno da kažemo, to je činjenica i to piše u zakonu. Drugo, nadam se da smo kao ozbiljni ljudi svi pročitali strategiju koju je donelo ministarstvo, odnosno predložilo ministarstvo privrede, usvojila vlada Srbije za upravljanje javnim vlasništvom, odnosno preduzećima u javnom vlasništvu, odnosno državnom vlasništvu, gde se jasno generišu, tačno se napisalo šta su problemi, utvrdio se akcioni plan i aktivnosti koji će se preduzeti da bi se te stvari rešavale. Dakle, hoću samo da kažem da postoje jasni okviri i hoću da kažem da postoji veliki broj ljudi koji su njima zaposleni. Postoji i komponenta, a to je komponenta koju država inače ima, da i kroz javna preduzeća vodi deo i socijalne politike. Nije to baš tako lako dovesti profesionalce, verovatno. Znate, kad ekonomisti uzmu priliv sredstava, gubitke, odnosno ono što bi trebao da bude prihod, lako je to izračunati, ali nije lako preći jer se radi o velikom broju ljudi. Ali mi je drago što imamo jasno definisan strateški dokument koji na svaku godinu do 2027. definiše aktivnosti svake buduće vlade. Hvala. Šešić pomalo. Prvo, Srbija Gas je jedna od preduzeća kojim se redovno opraštaju dugovi. Dakle, to je samo jedan od primjera. Ali ne mislim ja da vlada Srbije utvrđuje odluku i da to šalje vršiocima dužnosti direktora ili direktorima javnih preduzeća da će se njima dugovi na kraju godine oprostiti. Ali to praksa pokazuje. Ako je nekom u posljednjih 5 ili 10 godina oprošteno na kraju godine svi dugovi za struju ili slično, on spravo može da očekuje da će tako biti i ove godine. Dakle, to je praksa u Srbiji. I nama javna preduzeća posluju sa gubitkom. To naprosto nije normalno. I to je glavni putokaz da tu nešto ne radi kako treba. Što se tiče Smedereva i što se tiče Bora, mi pozdravljamo te privatizacije. One su mnogo bolje nego što smo imali u prethodnom stanju. Pogotovo se pokazuje da je nama nužna i promjena spoljnopolitičke orijentacije, da kompanije koje dolaze iz nama prijateljskih zemalja kao što su Ruska federacija, Narodna republika Kina, dolaze ovde da ostanu, da pojačaju svoje prisustvo ne samo u Srbiji, već i u ovom regionu i dolaze ovde da posluju. I kineske kompanije su preuzele dva najveća srpska gubitaša. A setite se šta je bilo sa USS Steelom u Smederevu, koji je ispod svake cene kupio za 23 miliona evra Železaru Smederevo i posle je vratio kada je isisao ekstra profit iz Srbije za 1 dolar. Malešević po mali. Da. Pa evo samo kolegi, pošto kaže za VD stanje treba ispuniti sve uslove, to je tačno, to piše u zakonu. Ali isto tako, evo svedoci smo da je Ministarstvo energetike podnelo krivične prijave zbog ovakvih stvari. I zato kažemo primeniti zakon.
Slažemo se, piše, ali ga primenite. Svima je sve tu jasno. Znači, da malo samo razjasnimo oko odgovornosti i upravljanja tih direktora. Znači, nije to baš tako jednostavno. Svaki taj privredni subjekat ima nekog svog osnivača. Da li je to u nekom slučaju država, republika, da li je lokalna samouprava itd. itd. I ti osnivači utiču na poslovanje tih firme. Ona mora da mu se obrati za saglasnost, za investicije, za troškove, za planove, za izveštaj o radu itd. itd. Znači, ne nosi taj direktor baš tu toliku odgovornost da on donosi neke odluke i da on ispoljava neka svoja znanja. Znači, veliki teret nose zaposleni u javnoj upravi koji određuju sve te stvari i kontrolišu i provjeravaju da jednostavno država zna u kom smeru ide. I dok god je to tako da država želi da zadrži neki svoj uticaj, profesionalni menadžment neće ni doći čime da upravlja. Mora da ide u ministarstvo. To, kako da kažem, nije ništa neobično i čudno. Samo da ispravim jednog od prethodnih sagovornika. Dakle, mi nemamo gubitaše u javnom sektoru. Dakle, imamo Železnicu, imamo rudnik Resavica. Zbog pandemije COVID-19, naravno, manjeg saobraćaja, ali to su problemi koje prihvatamo i priznajemo i problemi koje rešavamo. Dakle, mi ulažemo u modernizaciju železnica, ulažemo u brze pruge, ulažemo u brze vozove. Dakle, to je sve ono što će i železnička preduzeća dovesti u pozitivu. Ali to je par preduzeća za koje smo svesni i na kojima radimo. S druge strane, ja smatram da imamo dobar kadar, da su naši zaposleni javnim preduzećima stručni, da su dobri, dakle da su sposobni da rade. Malo pre sam rekao koliko profita mi dobijamo u budžet i to je na kraju krajeva kao ministru financija meni najvažnije. Da li može bolje? Može i mora bolje. Ono što ja očekujem da naše javna preduzeće postanu pravi motor rasta i razvoja. Ali kada EPS u pitanju, samo za kraj, dakle, desio se problem, mali problem, ali u istom trenutku 4 direktora su smenjena i generalni direktor je dao ostavku. Neko je preuzeo odgovornost. Pitaću ja vas takođe sve ovde, a kada se to desilo u nekom prethodnom periodu, s nekom prethodnom vlašću, da neko preuzme odgovornost za propust koji je učinio? Pa nikada. Mi smo tu i kao stranka i kao politika koju vodimo da preuzmemo odgovornost, radimo, borimo se, trudimo se. Da li neko napravi grešku? Pa napravi, ali smo spremni da preuzmemo i odgovornost za greške koje napravimo. I to je ta velika razlika. Šešin Malešević. Pa prvo, ako se nekome opraštaju obaveze, dakle, to je čisti gubitak koji se posle ne prikazuje što su te obaveze oproštene. Što se tiče EPS-a, dakle, ako neko pogrešio, treba da podnese ostavku, ja se sa tim slažem. Ali šta govori o tome da neko ko donosi odluke, dakle, Zorana Mihajlović kao potpredsednik vlade, podnese krivičnu prijavu protiv dojučerašnjeg direktora Elektroprivrede Srbije, a vlada je postavila tog direktora. I tek je podnela krivičnu prijavu kada je taj čovjek podneo ostavku. Šta to znači? Gde je tu odgovornost ministra koji ne radi svoj posao, koji ne vrši nadzor uprave i koji ne zna šta se dešava u tom javnom preduzeću, ukoliko je to sve tačno i ako je potrebno da se podnese krivična prijava? Dakle, to je sramota da ministar kao odgovorno lice podnosi krivičnu prijavu protiv direktora javnog preduzeća, odnosno Elektroprivrede Srbije. Gde to ima na svetu? Kratko odgovor, ali pa onda malo. Kratak odgovor, dakle, odgovornost za propuste koji su se desili u EPS-u preuzeo je direktor i on je podneo ostavku. Mislim da to dovoljno govori o svemu, da nema potrebe komentarisati to dalje. Malešić. Da. Liga socijaldemokrata Vojvodine vodi računa o tome. Ima pozitivnu selekciju kadrova. Znači, negativna selekcija kadrova, kad nam se dese iz ovog ili onog razloga, neminovno dovede do obaranja vrednosti te kompanije. I to prosto mora da se reši. Da li će neko podneti to ostavku, da li će to neko uvideti, da li će to neko ispraviti. Ali Liga socijaldemokrata Vojvodine u prethodnom periodu, kad je god imala priliku i upravljala nekim sistemima, nikada ni jednu aferu nismo imali. Slali smo uvek najbolje ljude. Zato što su prošli neku selekciju kod nas. Evo, gospodin ministar je tu, kad je postao ministar, imali smo jednog predstavnika Lige kao direktor Agencije za osiguranje depozita. Ok, mi to prihvatamo, taj čovjek je smenjen. Ima svako pravo na svoje saradnike. Ali evo može ministar da kaže kako se upravljao tom agencijom i u kakvom je stanju bila. Znači, apsolutna odgovornost kad se preuzme tako nešto. Da nam ne pobegne vreme, samo da kažem da ipak se i malo posvetimo o tome kako dovesti najbolje ljude da upravljaju, da li je sadašnji način dobar ili treba nešto promeniti. Reći ću vam samo u dva koraka. Dakle, kada govorite o dobrom rukovodstvu, dakle o dobrim kadrovima,
Najvažnije je prvo da ih privučete, da znaju da žive u stabilnoj zemlji, u zemlji koja ima budućnost. Dakle, neće da dođu u zemlju koja je na ivici bankrota kao što je Srbija bila 2012. godine, ali hoće bilo ko da dođe i naši da se vrati iz inostranstva u zemlju koja ima jasnu budućnost i koja iz godine u godinu ima rastuću, možda čak i najbolju ekonomiju u Evropi. Dakle, to je veoma važno. Taj prvi deo, da generalno naša ekonomija raste, da nam je privreda stabilna. S druge strane, javna preduzeća, ajmo da budemo malo pozitivni, pa pogledajte, u mnogo većim razvijenim zemljama tokom ove pandemije, kolaps je bio u velikom broju slučajeva. Dakle, od raznih njihovih preduzeća, raznih privrednih grana, mi smo u Srbiji to izbjegli. Pogledajte samo kako nam je radio i EPS, i Srbija gas, i Putevi Srbije i sva ostala preduzeća. Evo samo jedan podatak, samo brojke. 2012. godine, znate koliko su Putevi Srbije uložili u održavanje puteva u Srbiji? 18,4 milijarde dinara. A znate koliko prošle godine? 47,3. Dakle, tri puta više. Dakle, u Srbiji se nikada više nije radilo. Javna preduzeća imaju veliki udeo u svemu tome. Dakle, ja govorim i puno sam govorio o ciframa i brojkama. Može bolje. Ali nemojte da zanemarite njihov udeo i njihov doprinos tome da smo prošli najveću ekonomsku krizu i najveću pandemiju ikada uspešno i tu smo gde smo danas. Šešin. Pa prvo što se tiče menadžmenta javnih preduzeća, dakle, ne možemo i da govorimo kolektivno da su sva ta preduzeća ista, ali ukoliko je ovaj primer Elektroprivrede Srbije, dakle, direktor jeste podneo ostavku. Ja ne verujem da je odgovornost njegova, odnosno ne vjerujem da je baš samo njegova, ali mi imamo danas neodgovorne ljude na čelim nekih javnih preduzeća koji su već neki čak i više od deceniju direktori javnih preduzeća kao što su Koridori Srbije i ti ljudi ne polažu nikome računje, njima se dugovi opraštaju, a onda oni srastu sa tim i misle da je potpunosti prirodno stanje da su oni direktori i ne mogu da zamisle svet bez toga da oni ne budu na položaju direktora. Dakle, moraju da se ocenjuju rezultati. Nemam protiv ništa partijskih ljudi ukoliko su stručni, ali ne treba da nam bude jedini prioritet to što je neko lojalan, odnosno što je neko partijski kadar, da bude direktor javnog preduzeća. Malešić, Mali pa Ivanišić. Pa država je uvek bila loš gazda. Država ne treba da upravlja firmom. Znači, država treba da traži za menadžment ono što je njoj potrebno, da propiše uslovi, da kaže šta njoj treba. A ako želi tržišnu utakmicu, jednostavno tu firmu treba da pusti na tržište. I to će sve manje više samo da se izdefiniš. Za direktora EPS-a bilo je kako je bilo. Možda je čovjek radio dobro 5 godina, pa 6 nije. Možda je bio loš svih 6 godina. Mi to ne znamo, zato što nema te odgovornosti i uvida i izveštaja. Znači, za državu koja traži ono što njoj treba i propiše, mi čak evo predlažemo da se dopuni zakon da ako smo u javnim nabavkama, u javnom sektoru, uspeli da uvedemo negativnu referencu. Kad vam neka firma nešto radi, nije prekršila zakon, nije osuđivana, ali nije ispoštovala neki rok, nije nešto uradila, dobije negativnu referencu, je li tako? I ne može više da radi. Pa ajte da napravimo za direktore tako. Znači, on nije osuđivan, nije napravio krivično delo, ali je loše radio, nismo zadovoljni. Ne može da ide kao sveta na cvet, da, a nismo zadovoljni njegovim radom. Dobije negativnu referencu i ne može jednostavno da mu se poveri dalje nešto. Tri kratke stvari. Dakle, najpre, nije država uvek loš gazda. Dakle, postoje delatnosti, postoje preduzeća gde s jedne strane privatni sektor ne želi, neće da uđe, a s druge strane gde je strateško opredeljenje države da vodi to preduzeće. To se pokazalo pogotovo veoma važno u ovoj krizi. Kao što ste vidjeli, veliki broj razvijenih zemalja čak razmišlja da se ponovo nacionalizuju neka preduzeća u nekim delatnostima. To je broj 1. Broj 2. Strategija koju smo usvojili krajem prošle godine, strategija upravljanja javnim preduzećima. Dakle, jasno definiše i ciljeve, i kriterijume, i izbora direktora, i upravljanja, definisanje poslovnih planova, kriterijuma uspeha i efekata, odnosno rezultata njihovog rada. Dakle, i to ćemo primjenjivati zajedno sa svim relevantnim institucijama u narednih 5 godina, kao smo i dogovorili. I poslednje, Koridori Srbije imaju novog direktora od prošle godine. Dakle, i nikada im se nije opraštao. Putevi Srbije, izvinjam se. Koridori ne prave dug, dakle... Da, Putevi Srbije. Pa ako govorimo o javnom sektoru kao delu državne uprave, to jesu i javna preduzeća. I ja bih opet vratio možda malo na početak celovu priču i na početak vašeg pitanja. Znači, meni je veoma važno da ubedimo mlade ljude da rade u javnim preduzećima. Jer ćemo mi sa ove teme direktora koje biramo na zakonski način, to uopšte nije sporno, to je pređeno i u strategiji, a i u zakonu javnim preduzećima, doći u situaciju da prosto imamo
mlade stručnjake koji ne žele da se zaposle u javnim preduzećima, zato što naravno privatan sektor, i to je uspeh vlade Republike Srbije, je došao do tog nivoa da više nije, kao što je i u najavi rečeno, sigurno do penzije ostajem u državnom poslu, nego hoću da se zaposlim u nekoj stranoj kompaniji koja mi danas nudi mnogo, mnogo veću platu. I ja zato navodim primer ove devojke koja se vratila iz Italije, koja je imala odlične ponude, ali je ipak pristala, došla da radi u vladu, jer mislim da je to veoma važno. Ponovit ću i opet da smo u pokrajinskoj vladi imali taj program zapošljavanja najboljih studenata u organima pokrajinske vlade. I mislim da o tome trebamo voditi računa. Mi moramo da obnavljamo bazu ljudi koji radi i u javnim preduzećima, da dovodimo mlade stručne ljude, isto tako i u javnoj administraciji, jer su oni ta budućnost koja će voditi i ta javna preduzeća i tu javnu politiku kad mi ne budemo ovde. Da. Gotovi smo s ovim debatnim vremenom. Mislim da niko se nije javio da bi dodao. I završamo sada. Znači, pitanje je bilo da li treba da ostavimo stvari ovakve kakve jesu, da li smo zadovoljni sa načinom izbora rukovodstva u javnim preduzećima ili ići ka profesionalnom menadžmentu. Imate po minutu da zaključite. Gospodine Šešelj. Pre svega, mi smatramo da strateška javna preduzeća, kao što je, na primjer, Elektroprivreda Srbije, mora da ostane u našim rukama i ne treba je na bilo koji način privatizovati. Profesionalni menadžment, ukoliko je reč o tome da treba da dođu nekakvi stranci ili bilo ko sa strane koji treba ovde da nauči neuke Srbe kako da upravljaju svojim javnim preduzećima, je nešto apsolutno neprihvatljivo. Nama je potrebna sveopšta reforma javnog sektora koja bi uključivala racionalizaciju, dakle ukidanje jednog velikog broja agencija, smanjivanje birokratije koje troše ogroman novac, a ne rade nikakav posao pošto ministarstva rade posao umjesto njih. Pomenuo sam već Agencije za pomorsku plovidbu, nuklearnu bezbednost i sl. Dakle, nama je potrebna reforma, tako ćemo doći i do kvalitetnijih kadrova, tako ćemo doći i do većih plata u javnom sektoru i podizanje minimalne zarade i doći ćemo do javnog sektora koji neće biti u dugovima, koji neće praviti dugove, kao što je nenormalno da bilo koje javno preduzeće posluje sa gubitkom u Srbiji. To stvarno nigde ne postoji. Hvala, gospodine Ivanišić. Ponovit ću. Dakle, vlada je na predlog Ministarstva privrede usvojila strategiju koja jasno definiše način upravljanja javnim preduzećima i svim subjektima koji su u državnom vlasništvu u narednih nekoliko godina, gde se jasno i ide ka profesionalizaciji menadžmenta, ide se ka edukaciji u samim preduzećima, jer to je jako bitno. Ne može ostati isto. To je deo vašeg pitanja. Ne može ništa ostati isto, zato što način na koji tržište reaguje danas neće sutra biti isti, a kako je bilo pre godinu dana nije ni blizu isto. I naravno da svi mi koji smo u javnoj upravi, svi ljudi koji su u javnim preduzećima moraju pre svega da rade na sebi. I to uopšte nije sporno. Što se tiče profesionalizacije menadžmenta, ne treba bežati od toga da ljudi koji upravljaju velikim sistemima budu dobro plaćeni. I to uopšte ne treba bude stigma da kažemo da neko ima veliku platu. Taj neko ima i veliku odgovornost i njega treba i platiti. I to je profesionalni menadžment. Naravno, govorimo o našim ljudima koji su obrazovani, stručni, obrazovali se ili u inostranstvu ili ovde, žele da se vrate. Zašto ne dati mogućnost svakome? Ali naravno, zakon ustanovljava veoma ozbiljnu odgovornost direktora javnog preduzeća. Za to ti ljudi trebaju sigurno da budu i dobro plaćeni. Pa ja ću vrlo kratko i jasno. Znači, ako smo pričali koje su promjene neophodne za efikasno, za efikasan javni sektor, za izbor direktora i ostalo, pa ajde za promjenu da poštujemo zakon. Ajde za promjenu da primenimo sve zakone. Ajde za promjenu da izvedemo sve te ljude iz VD stanja. Da ih imenom, da sprovedu konkursi, da se upuste u taj sud konkursa da ispune to, da postanu to, pa da vidimo da li valje ili ne valje. Pa da vidimo da li ćemo da dopunimo ili da menjamo. Kada se Vojvodina vrati u Skupštinu u aprilu, na tome ćemo insistirati. Hvala, gospodine Mali. Ja sam ponosan na rezultate koje smo ostvarili u proteklih par godina. Dakle, Srbija je od zemlje koja je bila na ivici bankrota kroz teške reforme od 2014. godine došla od toga da budemo lider u Evropi kada je stopa rasta naše ekonomije u pitanju. Rezultat, odnosno posledica ili rezultat toga su upravo i reforme javnih preduzeća i reforme javnih uprava, sve ono što smo do sada uspeli da uradimo. Naravno, ima još puno posla i mi ćemo nastaviti na takav način. Mi smo našu ekonomiju, to građani da ne zaborave, i naše građane podržali sa 8,7 milijardi evra
tokom pandemije COVID-19. Zadržali smo stabilnost naših javnih finansija. U Srbiji se nikada više ne gradi, nikad nam bolja slika nije bila kada je otvaranje novih fabrika u pitanju, nikada nam veće plate i penzije nisu bile. Dakle, to je odgovorna ekonomska politika i sve ove reforme kojima ste pričali, bili smo spremni da se uhvatimo u koštac s njima, radimo i bavimo se lepšom i boljom Srbijom. Mnoge smo snove ostvarili, i Beograd na vodi, i izgradnju metroa i ostale stvari. Dakle, još veće snove sanjamo za Srbiju u budućnosti. Hvala vam. Hvala vam na učešću u večerašnjoj debati. Hvala vama koji ste nas gledali. Sledeće debate za 7 dana u istom terminu. Želimo vam prijatno.